Mislim da je volontarizam jako lepa stvar. Mnogo puta u životu čovjek učini nešto za čega nije plaćen, a zato mu je puno srce. Tako da pomoći nekome koji je u situaciji da ne može sam sebi da pomogne je velika stvar. Nama je potrebno puno volontera jer imamo puno obaveza. Svaki volonter je vrlo značajan za rad Crvenog krsta. Mi smo imali slučajeve sa poplavama, sa mnogim akcijama gde su volonteri odrađivali jako veliki deo posla i puno pomogli nama i našim korisnicima naših pomoći.